Sremska Kamenica je u prošlosti bilo vinogradarsko mesto u Sremu. U ataru Sremske Kamenice bilo je čak 1500 jutara pod vinovom lozom. Poslednjih nekoliko decenija vinogradi su polako krčeni, a Sava Savić i njegov sin Aleksandar očuvali su porodičnu dugu tradiciju vinogradarstva i vinarstva i danas pod vinovom lozom imaju 3,5 hektara i, kako kaže Sava, opredelili su se da proizvode što kvalitetnija vina. Uglavnom, svo vino preradimo. Neke godine bude malo više, neke godine bude malo manje, ali to uglavnom bude tu u proseku nekom. Vinograde vodimo računa o njim. Znači, redovno se đubri i traži se od njega. Daje mu se sve šta mu treba, znači ne žali se dinar jedan da se da u njega, ali se onda za to i traži. I to se dobro i umereno traži se ono što bi on u principu po nama trebao da da. Mi, s obzirom da nemamo prostora puno, nemamo prostora za odležavanje vina. Znači, imamo prostora za tu jednu godinu, eventualno malo imamo nešto u staklu i tako, to što smo proizveli u tim baricima i ovamo. Mi moramo, znači, kad dolazi sledeća godina, mi moramo prodati naše vino da bi mogli da primimo od naredne godine. Ja, tako. Znači, da bi se vino prodalo, mora biti kako treba i to je sve to tu kad se mete, to je sve tako. Naš domaćin nam objašnjava da dobra vina nastaju u vinogradu, ali da poslednjih godina klimatske promene utiču i na to da se sve više treba voditi računa o lozi kako bi se zaštitila od nepovoljnih vremenskih prilika. Prva stvar sada, to su ove klimatske promene, one rade nešto na što mi ne možemo da utičemo. Znači, to je preterana količina sunca i premala količina padavina. Sad konkretno da se vratimo na ovu godinu, znači prethodna zima suva, ona tamo godina suva, kiše, kad dođu kiše su površinski, kod nas su bregovi, tu jedan deo, tu možda ostane u zemlji veća količina kiše kad padaju sitnije kiše, znači sporije i duže da pada, da bi natopilo. Znači, donji slojevi zemljišta su praktično, nisu suvi, ali je sa smanjenom količinom te dublje podzemne vlage. Vinova loza, ona, i njoj je potrebna vlaga, isto tako. Međutim, s obzirom na tih par godina, o godinu o snegu, da ne pričamo, za belije, da redu dva dana i gotovo. To sve šta bude, nema ni blizu. Vlage, nama je glavna vlaga za vinograd od snega, na brdovitim predelima. I tu se dešava da u jednom momentu, sad kad je ova bila sušna godina, znači zemljište koje, vinogradi koji su bili na glinovitom zemljištu, oni su puno bolje podneli tu sušu u odnosu na zemljištu koje je rastresitije, malo prljoje i tako. Znači, tu su već počeli da padaju listovi, da venu zrnca, da, šta ja znam, da praktično da se gubi čorba iz čokote. Čokot prvo počinje da odbacuje ono što mu ne treba, jel, da bi preživeo. Tako da, znači, godina relativno ovako kad gleda čovek sa strane sunčana, međutim, nije to. Ima sorata koje su, s obzirom na dug intenzitet, veliki intenzitet sunčanih dana i jako povećano to UV zračenje, dolazi do, da kažem, degradacije tkiva lista kod određenih sorata loze. Septembar je po meni jedan od najvažnijih meseci u toku godine. U tom periodu, znači avgust, septembar, u tom periodu je potrebno da bude sunca i da ne bude kiše. Pod uslovom da je bilo kiše u toku godine, sad ove godine je bilo kontra, cijele godine suša, onda došle kiše u septembru, padale svaki drugi, treći dan. Sorte koje su sklone botritisu počele su da se kvare i onda je tražila se granica da se to grožđe ubere, da dođe do fiziološke zrelosti svoje, a da se ne pokvari. S obzirom na to da je godina bila stresna, vina će biti solidna, objašnjava nam Sava Savić. Šećer je došao je do one gornje, do one granice kad treba da se toliko se čekalo. Sad šteta je bilo neke na recimo, na bitan je, šteta je zavisila
i u odnosu na ulaganja u sredstva u zaštitu vinograda protiv botritisa. Je li tako? S obzirom da je bila sušna godina, neke moje kolege su preskakale to ili su smanjile količinu ili su stavile slabija sredstva koja za protiv botritisa. I kad je došlo ovaj period kiše, botritis se u tim vinogradima kojima je malo se, da kažeš, paralo, jer to su izuzetno skupa sredstva, došlo je do povećanog i širenja botritisa i stvaranja. Znate. Zato što je bio prethodni period, bio suh, pa se ljudi malo opustili, bit će lepa jesen. Međutim, mi se držimo, mi uvek isto ulažemo u njega. Plamenjača nije ove godine predstavljala nikakav problem, problem bila pepelnica, znate. Znači, od pepelnice mi nismo imali nikakve štete. Ima par mikrolokaliteta gde se sam pojavi tako na negde i onda znamo samo da li je prisutna ili nije uopšte u našim vinogradima. Kad je tu nema, nema je nigde. I tako da su grožđa su bila solidna, o crvenim da se ne priča, to je uzrelo sve zato što je sorta je takva koja je bolje podnela. Beli Sauvignon je isto odlično podneo, on je došao u tu sredinu kad treba da se bere, imao 21 slasti, više ni ne tražimo od njega nešto preterano. Grašac, on je prešao tu donju granicu, prešao je za berbu, toliko smo čekali. Njegov sin Aleksandar opredelio se da nastavi dugu tradiciju svoje porodice, a mi smo ga pitali zašto se odlučio za taj posao. Mi kao porodice, ja imam brata, blizanca i sestru, mi smo odrasli u jednoj skroz drugoj kući, u kući gde se nije proizvodilo vino, jer se tu uvek radilo kod babe i dede. Babi i dede u kući se pravilo vino i to smo mi bili, od malena smo došli, dođemo tu, pomognemo. Prisutni jesmo, ali ne u toj meri da ti je to svakodnevnica, da si ti u kontaktu s tim vinom. I to se nekako, i čak i u to vreme, mi kao vinarija bili smo dosta mali. Proizvodili smo prvo za sebe, pa onda malo više smo krenuli da proizvodimo. Pa sve to nekako polako raslo, bilo je manje vinograda, išli smo mi da radimo u vinogradu i sve, ali nije to bilo tako očigledan neki put. I onda kasnije, kako je to raslo, ja sam krenuo da studiram nešto skroz drugo i vremeno sam nekako shvatio da ja to volim taj ručni rad, ja volim s rukama svašta mi umemo da uradimo i onda nekako je to samo se, ja mislim, nametnulo. Dok, na primjer, brat i sestra, oni su odlučili jednostavno da to neće, oni su se ocelili i nešto skroz drugo radi. U podrumu Šukac proizvede se od 15.000 do 20.000 litara božanskog pića. Aleksandar nam kaže da pre svega žele svoje vina da približe mladima. Pre svega sa promocijama u vidu nekih noćnih bazara gde dolaze mladi ljudi, sajmova i salona vina gde se može doći i probati. Ljudi tu imaju priliku da upoznaju sa našim vinima, ali pre svega da upoznaju nas. Jer mislim da svako je najbolje reprezentuje svoja vina i nekako je to ključ do konačnog plasmana. Mislim da nije dobro nekog zaposliti da taj neko to radi. Mislim da je to najbolje kad neko lično prenese svoju ljubav, to se onda odmah vidi. Tržište želi svašta, ali mi se držimo te neke tradicionalnog pristupa i mi nismo toliko za slatka vina i mi smatramo da je vino suvo, ima i slatkih i poluslatkih, ali to je vrlo mali procenat tržišta tako nešto traži. Najviše su to uglavnom suva vina, ukusi se menjaju, ljudi vole i nekad bela, nekad crvena, tako da istražuju. Vole da istražuju i to je u stvari najzanimljivije, jer na tim skupovima gde ima puno vinara, prilika se proba jako puno vina i onda ljudi tu mogu da osete, da pronađu sebe i da pronađu svoj ukus. Spajanjem tradicije i vrhunske tehnologije svake godine porodica Savić teži ka što boljoj proizvodnji, pa su tako njihova vina više puta dobijala priznanja za kvalitet na različitim prestižnim ocenjivanjima.